Znaš kako, super, zim nastavu veći, pod vlasku. Ne, teo da slika sve, da. A kako je tebi? Nikola. Jesi. Pa me je brana zna sve, bre, joj. A Milica, ima dečka? Ne. U sunčanim intervalima. U ostalim krajevima nestimično sadinskim sneg. Najviša dnevna temperatura... Ajde, sada, ajde leći. Ajde, leći. Ajde, leći. Evo, samo jedno. Ne. A, je li teška? Jel možeš da... Možeš, neće moći. Ajde ti unutra. Ajde te unutra, ajde. Lako, a? Ne, ajde, priko. Ajde, dobar čika, jel da? Mislim, ja sam posle tri godine što radim u školu. Prošla ekonomsku. Pravni tehničar, srednju školu. Pa priko žnete, a? Pa više sam, ovako da kažem... Ništa. Svaka vam čast. To stvarno... Samo brođe, sve. Sami se brođe. Bolje, jel tako? Gde ćeš ti sad, što ćeš dogaditi? Ja se uvijek lepo, pa vidim da ti to lepo radiš.